Postoje žene koje se nisu puno obrazovale u akademskom smislu, ali kao da im je to pomoglo da budu bliže svom biću. Nekako lakše hodaju, lakše govore, lakše se smeju, lakše rade, bez posebnog opterećenja kako će to drugima da zvuči i izgleda. Nemaju potrebu da se predstavljaju intelektualkama, nemaju potrebu sve da znaju i sve da ih se tiče. Veruju na reč, ne stide se da zaplaču, zapevaju. Sve što rade, rade brzo i lako po nekom zadivljujućem životnom automatizmu. Ušle su ranije u sve ono što se zove život, bez svih onih godina studiranja ili samoće. Prilagodile su se, uvek aktivne, bez suvišnih pitanja, bez razmišljanja o svemu i svima. Samo su živele, više voljom nego razumom, više srcem nego glavom, više čulima nego diktatima nekoga. Znam puno takvih žena i koliko god na trenutke delovale neuko, smešno, imaju energiju i prirodnu radost na kojoj bi mogao svako da im pozavidi. Od otvorenog odnosa prema ljudima, vere u ono što se priča, kao i potrebe da se živi punim plućima, svuda i na svakom mestu. Ponekad mi se čini da obrazovanje samo stvara raskol, postavlja bezbroj pitanja, vapi za statusom, priznanjima, podstiče oholost, taštinu. Otvara 1001 povod da se čovek oko nečega spori. Još ako je nezadovoljan sobom, a vrlo često jeste, onda nema te sile koja može da ih pomiri. Žene koje nemaju te sukobe u sebi, koje vide svet onakvim kakav se on predstavlja, bez potrebe za dubljim zalaženjem u sve to, deluju nekako skladno, celovito, nezaustavljivo u svim namerama. Ko zna, možda mi jedna takva žena treba, koju ću da volim i koja će da me voli, bez mešanja u ono što radim i pričam, bez potrebe da me prilagođava sebi i večito uvlači pod svoje, usisavajući mi ono najvrednije što imam, sebe.